nemoj me pušta njemu, jebe mu mate. A molim te, sve sam ti reka. Evo. A dokle ćete vi Hrvati više da lažete i da kradete me? A vi malo hoćete da budete Italijani, malo Nemci, malo Amerikanci. Sve ćete da budete, samo da ne budete Srbi. Maraš! Slušaj me! Prvo da krenemo od početka. Bio je jedan narod, najstariji narod, Srbi, jebi ga. Nismo mi krivi što smo najstariji. Imaš severne Srbe, oni žive u Rusiji gore, tamo su živjeli, jeli su bizone, jelene, pingvine, ribe i jebi ga. Kad su sve to izjeli, oni su se premestili na jug. U toj grupi je bio moj pradeda, moj Askurđel, šta ja znam. Ali nije on bio sam kurac, razumeš? Ko je bio s njim? Pa i tvoj jebote. I tvoj, i od Crnogorca, i od Bosanca, i od Makedonca, i od Slovenca. Dobro, od Slovenca možda nije, njih ne razumemo ni za kurac. Maraš, sitio sam se, kako ti mogu pomoć? Slušaj me, imaš sad ovu južnu liniju. Hoćeš nam kurac? Maraš, nemoj, molim te, treba vam još. Hoćeš nam kurac? Realno, pravo je kapućina, rokni ga. Ma da. Ma zajebavamo se, bre, koji ti kurac, bre, šalim se, bre. Stasi se uslo. Hvala ti, Maraš. Molim. Ma da ga rokne. Ma rokne se, dobro. Ma daj, idu. U stvari, čekaj, stani, nemoj samo da postavimo nešto dole, da koji će čistimo. Stavajte. Evo, zajebavam se. Hajde, bre, šta se čeka, jebote. Gladan sam, žedan sam, hoću gledam neke pičke, a ne vaše ružne njuške. Pa ako ti se gleda pička, ono ti ga ugledalo u WC-u. Ne vidim foru, brate. Ja sam Srbin, baba mi je Srbin, Putin je Srbin, Obama je Srbin, engleska kraljica je Srbin. Alo, Maraš, mogu nije ti pomoći? Nije Obama, nije Srbin, on je crnac. Ne, Putin je Rus. Ali je i Srbin u isto vreme. Maraš. Kako ide? A, jel peo? Peo je ko onaj... Daj bre nekog vašeg hrvatskog pevača. Pokojni Oliver Dragojević je najbolji hrvatski pjevač. Dragojević? Najbolji, da. Dragojević. Nije Dragojević, nego Dragojević. To je Srbin. Jebi ga. Daj, imaš nekog drugog? Imam Džibonija. Šta je to? Džibone. Džibone. A, Italijan? A jebate, Italijan. Opet ste ukrali. Dalje? Evo, ima za tebe jedan Thompson. Thompson se zove. Taj je baš za tebe. Za mene? Thompson. Thompson? E. Je li taj Amerikanac? Nemac? A? Ne znam. Ne znam, vaša poenta je u tome da je pevao pogrešnu pesmu. Evo u redu, evo. Ja sam Srbin, baba mi je Srbin, Putin je Srbin, Obama je Srbin, engleska kraljica je Srbin. Alo, Maraš, mogu nije ti pomoć? Nije Obama, nije Srbin, on je crnac. Kapiraš, maturi, ljudi beže ono na Karibe, na Havaje, na Bahame, na Maldive, brate. Mi idemo u Bosnu i u Hrvatsku. I to... Prodićem za kurve. Pa da, sve je logično. Mi smo poštene kurve. Tako je. Ja volim kad mi crveni kara, dakle. Ja to radim za čvabe. Nežanje. Iz ljubavi. Ja ću pričam da je ovo bila jahta. Braću, ja ništa ne osjećam. Sjebaš. Keva mi je, brate. Brate, da nisam ja sjebao nos od koke, a? Da nije korona jebota. To ne postoje. Šta radim? O mater, ti goriš je. A ujebota. Šta kenjaš bre, kiflo bre, to ne postoji. Šta si dolazio vamo bre, da nas zaraziš retardu jedan? Alo bre, nemoj zajebavate bre, ej bre. Pa naravno da ne osjećaš ništa bre, kad je ovo ukrasno bilje, nije miris. Ej bre, u kurac bre. Zavoleo sam te, razumeš? Zavoleo sam te. Ne znam, valjda... Sam ti toliko puno zavodao, nisam mogao da se sklonim od tebe i jebi ga. E, bravo. Ne brini, sve je u redu. Ne brini, sad ćemo u šumu da vas jebemo. Tebe muvaš, brate. Mislio sam da nikad nećeš da provoliš. Mamo ti je. Johnny. Ajde, idi, brate. Pa, Johnny. Idi, ajde, idi, jebote, je idi, moj. Tičko, jedna, bre. Kad si bio naduvan, si bio šaban, a sad tek. Sad te ne bi ni vodili. Slavene. Volim i ja tebe, bačo. Prš. Tako je, nešto zasrao. Šta možda da se?
Šta možda zasere? Sve, brate, ono, to je kapućino, brate. Lik je poduvo više trave nego što krdo koza popase za ceo život. Petra nema, dušo. Pa ja sam tu. A ko si ti? Pa zar nisi rekla da znaš sve o meni? A ne, ko si ti? Pa ja sam Sofija. Sofija Maraš. Ti stvarno misliš da je meni problem što je Petar u nekom trenutku svog života jebao neku babu dok je možda jebao mene? Mislim, to su ti muškarci. Imaju te neke tripove da vole da jebu babe. Kradu fore. I što je starija, to je bolje. Jebi ga, babe su iskusne. Onda mogu da prenesu više znanja. A viš, mene nikad nisu zanimala deda, nekako mi je to sve bilo... A to su ti muškarci. Jebi ga, vole da jebu babe. Ajde. Evo, zjebam se. Ajde bre, šta se čeka, jebote? Gladan sam, žedan sam, hoću gledam neke pičke, a ne vaše ružne njuške. Pa ako ti se gleda pička, ima ti ga ogledalo u WC-u. Ne vidim foru. Bio je jedan narod, najstariji narod, Srbi, jebi ga. Nismo mi krivi što smo najstariji. Imaš severne Srbe, oni žive u Rusiji gore, tamo su živjeli, jeli su bizone, jelene, pingvine, ribe i jebi ga. Kad su sve to izjeli, oni su se premestili na jug. U toj grupi je bio moj pradeda, moj Askurđel i šta ja znam. Ali nije on bio sam, kurac. Razumeš? Ko je bio s njim? Pa i tvoj, jebote. I tvoj, i od Crnogorca, i od Bosanca, i od Makedonca, i od Slovenca. Dobro, od Slovenca možda nije. Njih ne razumemo ni za kurac.